Pozdrav, ljubi vas vaša Nana. Hoću da vam kažem, ovu lozicu ako kupivate, kupite, evo vidite, orlova krila. Vidite koliko ona sebe pruža tamo, vidite. Ja sam je naručila preko interneta, pa ću je sad ovih dana dobiti. Ali hoću da vam kažem da je to jako, jako lep cvet. Pa i miriši. Znači, po celoj ogradi on ide. Ja putujem sada malo na u putu sam, pa ću vam posle otpivati jednu pjesmicu. I Što te nema da mi dođeš, tužni su bez tebe dani. Što te nema da mi dođeš, tužni su bez tebe dani. Hoće od samoće i od tuge da me brani. Hoće od samoće i od tuge da me brani. Pozdravlja vas vaša Šemsa. Mislim, ali nisam joj ni približna, ali ljubim vas vaša Nana, pozdrav veliki.